Ćao svima i dobrodošli u moj novi klip. Kao što vidite, danas igramo GTA 5, igramo jednu trku, samo što nije počela trka, a ono što je zanimljivo jeste to da je ovo skroz random trka koju sam našao na serveru. Znači, nikoga od ovih ljudi ovdje ne poznajem, ima nas, mislim da nas ima 5. Ajde vidimo koje ćemo kola da izaberemo. Nemamo neki veliki izbor, ja mislim, sad ću da vidim. Pa ne znam šta bih mogao da izaberem. Ajde, ovaj ćemo, ovaj mi izgleda nekako najzanimljivije. Sad ćemo da vidimo šta možemo sa njim da uradimo. Inače, ovo mi je prvi put da se trkam ovako sa mnogo ljudi. Ne znam iskreno kakav će ishod ove trke da bude, ali sam siguran da će biti zanimljiv. Okej, evo ga. Možemo i mi da sviramo? Možemo. Sad ko za neku svadbu, svi sviraju, ono stoji u mestu. Samo im fale one zastave i mašne neke po kolima i tako dalje. No dobro, ajde da pokušamo da uzmemo turbo start. Okej, turbo start je moj. Što nisam ja uzao onaj mali auto? Sam jedino ja uzao ovaj veliki auto, zašto? Zašto? Znači jedino sam ja uzao ovaj veliki auto, a nemam pojma koja je ovo mapa. Vidim da je neki aerodrom, ovo je vojna baza, jeste valjda. Ali, što nisam uzao onaj mali auto, pogledajte kako je brz. Ja idem za njima ovako spor i debeo i veliki. I ovaj me upravo okrenuo, pa super, ako... Znači, bit će super ako... Ne, ovaj... A, izgleda, neko ipak ima loši auto od mene. E, ovo je super, ovdje nema baš toliko... Nema toliko onih prepreka, nema krivini itd. Tako da možete jednostavno da uživate dok igrate. Okej, da se ja skoncentrišem na igru. Ovo je pokušao da me udari. E, pa nećeš. Idemo samo pravo. Ne znam koliko ima krugova. Gdje vidim krugove? Ne vidim krugove. Okej, nema veze. 4 od 5, na četvrtom sam mestu. Ajde da provamo ovog da stignemo. Kočenje nam je očajno na ovim kolima, znači kočenje nam je bukvalno očajno na ovim kolima. Ali dobro, uspećemo. Ajde, bar da ne budem posljednji, znači neka ostanem na četvrtom mestu, samo da ne budem posljednji, to bi bilo super. Pa kako je onaj brži onako od mene, mislio sam da on ima loši auto od mene. I ovaj auto po onoj statistici imao je kao stvarno dobro ubrzanje i ne znam i tako dalje. A izgleda baš loš. Okej, evo ga, mislim da ću ovdje da ga prestignem, jer se on malo... Aha, on je pogrešio ovdje kod skretanja. E, njega ćemo da okrenemo. Okej, treći sam, ajde idemo da vidimo. Samo... Da, ovi su mi baš daleko, ali dobro, ne odustajemo. Okej, ovaj je nešto stao ovdje, ne znam zašto. Zašto li je on stao tu? Evo ja sam sad drugi. Drugi sam. Znači, ostalo još jednog ovog lika da stignem. Ali ne znam što je onaj lik stao iza. Stvarno mi nije jasno. Okej, super, sam ušao u krivinu. Ajde da vidimo i ovdje, samo da nešto ne zeznem. Mada onaj lik mi je baš daleko tamo, znači on bukvalno vodi me skoro za pola kruga. I posljednji krug, evo ga, ajde da vidimo. Znači, ja sam i dalje na drugom mjestu. S obzirom da sam mislio da ću biti peto mjesto, ovo je super, ovo je odlično. Eno ga, vidim ga, tamo je negde pravo od mene. Ali da, beži mi baš za dosta. I dalje mi nije jasno kako taj auto mali može da bude tako brz. Okej, super, smo ušli u krivinu. U stvari nije baš najbolje, ali dobro. Nemamo nikoga iza leđa. Onaj tamo sam baš dosta ostavio, nemaju šanse. Znači ja definitivno završavam drugi, a možda ako ovog pobedim završim i prvi. Idemo. Ovi mi se približavaju, onih iza vidim ih, ali mislim da nemaju šanse. Ne, evo ga, ovo je već pobedio. Či on je pobedio, ali dobro, eto, ja ću biti zadovoljan drugim mjestom. Ako uspijem, druge završim, ako me neko ne stigne. Okej, uzimam ovaj checkpoint i evo ga, cilj. Hoćemo, sačekamo malo ove druge. Ne, nećemo, evo ih, oni su tu blizu, mislio sam da su malo dalje. Okej, eto ga, drugo mjesto, nije loše, s obzirom kakav sam auto mislio, mislio sam da ću da budem posljednji. Eto, drugo mjesto. Bila je super trka, samo možda bi bila malo bolja da smo imali oružje, onako da se pucamo, da se gađamo i tako dalje. Evo ga, snajper 198 je pobedio, sa ovim kršem od auta, ne znam kako, ali svaka mu čast. Ovo je bila trka za medalju. Posle ovakve trke potrebno je i osveženje. Okej, idemo još jednu trku, sad nas je 6 u trci i ovdje je fora što imamo samo jedan auto. Da li će bude crven ili pink? Ne, bit će crven. Tako da, ajde da krenemo. Jedina stvar koja je ovdje loša jeste to što neću moći da se vadim na to da mi je auto loš, jer izgleda svi imamo isti auto. Opet nema oružija, što je ono malo bez veze. Aj, nisam uzao turbo start, ali dobro, ovdje je sad samo skill. Inače, pada kiša, pa nam zato malo će vam smetati. I opet sam ja posljednji, kako, znači nije mi jasno kako. Okej, ovaj se slupao. Nisam posljednji. Ovog ćemo da okrenemo. Okej, beži tamo. Okej, koji sam? Treći sam. Ajde, jel se ovaj okrenuo? Drugi sam. Ovdje imamo šanse da pobedimo. Samo kad ne bi vozio ovako... Kako je ovaj auto, znači, ne znam kakav je, čudan je. Ne može lepo ni da ukoči, ne može lepo ni da ubrza. Ali dobro, mi idemo i ne predajemo se. Eno ga, onaj opet je tamo, ona... Znači, kako ovi igrači igraju, ovo je neverovatno. Okej, puna brzina, idemo samo da izbegnem semafor, dobro je, prošli smo semafor. I sad ću ja pokušati... Ne, kako je on onako brz, pogledajte samo mapu kako on ide. Zašto ja ne mogu tako brzo da idem?
Ne, jedina je fora ako se on sad skuca negde, a mislim da se skuca, nije. Da se on skuca negde, onda bi ga stigao garant, znači stigao bi ga 100%. Evo, jedan je već otišao, znači, drugi sam, ne, ja pričam i gledam tamo, ne. Drugi sam, eno, stižu me. Ajde, kreni. Ne, jel sam ga okrenuo, jesam. Ajde. Uo, ne može kreni sad od ovog auta. Beži. Ne, kako? Kako opet? Nisam poslednji, pretposlednji sam. Kako sam se sad zeznao, znači onaj prvi da si sad sigurno ošišao jednoga već gde, on je skoro... Beži od mene! Zašto mi staješ na put, pomeri se! Ne, ovo je bila greška, ovo je bila neverovatna greška, ne mogu da verujem kako sam na to pao, znači ja gledam još... A, zid! Znači, gledam sa strane, gledam koji sam i pričam u kameru i nisam uopšte vidio da je tu krivina. Okej, nema veze, ne odustajemo. Četvrti sam od pet, tako da... Ajde, je li ovo igrač ili je? Ne, ovo je samo neki NPC koji voli da mi smeta na putu. U, ovo je pao. Evo je naša šansa. Okej, treći sam. Na trećem mestu. Još onog rozak da stignem i bit ću drugi. A, za prvi... Ne! A, dobro je, tu sam i trebao da idem. Mislio sam da treba da skrenem tamo desno. Okej, sad ćemo mi da uhvatimo i rozak. Ovaj prvi je već završio, jel moguće? Bežite mi... Šta je ovo bilo? Kakav je ovo skok bio? Ovo je neverovatno. Okej, ajde da... Ne, imam šanse da ga stignem. Beži. Okej, stigao sam ga. Ne, okej, stigao sam, prošao sam ovde. Beži tamo, nemoj da me okrećeš. On će pokušati da me okrene sad. On će pokušati garant da me okrene. Ne, i uspeo je. Ali ovaj... Ne, on je završio. Okej, on je završio drugi, ja završavam treći, treća sreća i gotova je još jedna trka. Okej, ovaj lik i dalje ima, ovaj ima baš problema sa vožnjom. Ček, gledam da promenim malo kameru, da ga gledam. Gdje će lik? Gledaj ga. Šta radiš ti, čovječe, si normalan? A on ima mesto, on će dobije DNF. 3 sekunde, 2, 1 sekunda i... Dobro, ja sam završio treći, ali on dobio DNF. Okej, to bi bilo to, ja se iskreno nadam da vam se svidjelo. Ako vam se svidjelo, evo ga pobjednik. Uras, nisam pročito ime, ali stvarno svakom u čast. Tako da, gde sam stao? Ako vam se svidjelo, ostavite like, nemojte zaboravite da se subscribe-ujete na ovaj kanal, napišite neki komentar šta vi mislite, kakva je ova trka bila i da li vam se sviđa. To je bilo to, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!